Evo. Da, kolač, vreme je da otkrijemo. To je bila dugo čuvana. Dugo čuvana tajna, ovaj, moje tajno seks ime je Jelena, zapravo. Šalim se, nego, malo nam to ne radi, izgleda da moja bubica radi. Uglavnom, rekao si da se promenio od kada je došao sin. Jesam. Tako da si bolji. Da sam se promenio i sazreo sam nekako i kao čovek i ozbiljnije sam shvatio život i sva ta zaduženja oko deteta, uopšte oko porodice, oko života, tako da, kažem ti, najljepša moguća stvar koja može nekome se desi, to znaš i sam, i, kažem, opet svakome bih poželeo da se ispuni kao otac, kao majka. E, sad ću te poljubim, hvala. Sad ću se vratim, čekaj. Radio je to! E. Vratim se. Ako znate, ja sam seo pored Slobodne, znači nikno je to. Izvini, Slobo, za ovo. E, sutra je finale tvog velikog takmičenja, dokumentar igrao programa Pevaj sa mnom. Šest finalistke vidjet ćemo i posle. E, ali sad u ovom periodu je bila frka, ajde da krenemo redom. Šta se dešava sa pesmom Infarkt duše? Pa eno, danas je Rale Ratković dao izjavu čovek i bukvalno je sve on rekao. Nisam ja hteo tu da se ništa oglašavam, jednostavno zato što nije to moje. Ja od Ari nemam loše mišljenje kao čoveku i da i dalje stojim iza toga da to je neki nesporazum, a ovaj, ne znam da li si pročitao Rale tu izjavu, sve je bukvalno čovek. Dobar, vidi ovako, ja sam rekao, to je bila je Dara ovdje, pričali smo o tome. Ako je Rale već autor pesme, ako je on prodao, znači tu je problematika, ne možeš pretpostavljati da prodaš istu pesmu na dva različita mesta. Tako je. I mislim da se malo nekako veštačka pompa oko svega toga digla, ne znam iz kog razloga, ali ovaj, ja opet kažem, svako nek sluša verziju koju želi, evo ja želim, nek slušaju njihovu verziju i moju, lepa je pesma, svako, kažem, nek sluša ono što voli, tako da želim i njima mnogo pregleda i nekim i više nego ja. Dobro, nego ti kad si dobio taj demo, je li stvarno bio Darin glas? Ne, to je bio glas Raleta Ratkovića na demo. Koji si ti dobio. Tako. A ovo što je Dara reka, da si ti to čuo s jednim glasom, pa da si nudio cijeci Tanji. Ne, ne znam odakle te informacije, ali to je, nije tačno uopšte. Znači, ja sam dobio pesmu sa glasom Rale Tartkovića, pevo i muški ženski deo. To je trebalo da bude prvenstveno zamišljena pesma kao duet, pevo i muški ženski deo. Tako da, tako sam pesmu čuo. Jedino. Znači, nisi čuo Darin glas na pesmu? Nikad. Da si čuo Darin glas, jel bi je pozvao? Pa normalno da bih pozvao, čisto da pitam, pošto ta pesma stoji 3 godine, da li planirao da izbaci ili ne. Mislim, to je najnormalnija moguća stvar. Ali, kažem ti, nisam uopšte imao priliku da čujem da je to njena pesma, niti da mi je neko rekao, samo usmeno. Ja bih odmah to nazvao da se to reši. Mislim, trebala je ona, kada je to čula, možda mene da nazove, da se to, mislim, to bi se lako rešilo, ali ne znam što otiče, tako pedra. A se čuo sad s Darom ovih dana kad je okrela frka? Pa ne, mislim, da nema potrebe, ja, kažem ti, ja nikad u njoj neću reći ništa loše, ja nju poštujem i cenim. Svako s kim sam nekad bio u odličnim odnosima, nikad ga u životu neću pljunuti, nikad neću reći na nikad ga neću nazvati nekim pogrednim imenom ili bilo što loše reći o njemu. Tako i ja sam sa Darom bio u sjajnim odnosima, više od ovoga eto nismo, ali moje se mišljenje o njoj nije promenilo. Šta znam, ona ima te svoje bubice. Dobro, Dara je stvarno posebno u svakom smislu, ali reci mi, znači, ko je znači zapravo kriv za sve ovo? Ne znam, zaista ne znam. Znam da ja nisam. Znam da ja nisam. To su stvari koje autor treba da reši. Zato što ti kažeš, nisam ja uzeo tu pesmu, čuo kod tebe i otišao kod nekog drugog u studio i prepevao tu pesmu. Tebi je Rale ponudi tu pesmu kao... Ja sam otišao u studio kod autora i otpevao tu pesmu. Znači, ključ tog rešenja je kod Rale. Platio, dobio potpis od aranžera, od kompozitora, od tekstopisca, tako da... To je to. Imam papire da... Ti si sam, solo si snime pesmu, nije duetska. Dobro, znači, ključ rešenja ovog problema je kod Rale, ta definitiva. Mislim, on je autor pesme. Rale je autor muzike. Da, muzike, da. A Marina je teksta? Marina je teksta, da, i Branislav Glušac, on je aranžman, da. Ja imam sva 3 potpise da mogu da snimim pesmu.